Poštovani gledalci, drage kolege, dobroveče i dobrodošli u emisiju Aktuelno. Danas je 22. dan februara i to posljednji četvrtak u ovom mesecu. Večera ćete saznati šta će se sve dešavati u okviru manifestacije Case Study Show koja se održava od 3. do 10. marta. Naši gosti će biti studenti koji su se plasirali u evropsko finale u investicionoj analizi. Govorit ćemo i Međunarodnoj studentskoj nedelji, tačnije o prijavama za učešće. Ostanite uz vaš vodič kroz studentski život. Na većini fakulteta Univerziteta u Beogradu u ponedeljak 19. januara počeo je letnji semestar školske 2017-2018. godine. Studenti će do sredine juna slušati predavanje i vežbe, nakon toga odslušane predmete i polagati. Do kraja semestra očekuje nas 5 neradnih dana, a to su 4. april, kada se obeležava Dan studenata. Podsjećamo da je izglasano 2016. godine da ovaj dan bude neradan i nenastavni. Zatim ćemo odmarati od 6. do 9. aprila zbog vaskršnjih praznika, a u maju ćemo imati predah od fakultetskih obaveza 1. i 2. maja zbog praznika rada. Dakle, dosta obaveza nas očekuje do kraja juna. Mi vam želimo mnogo sreće. Na redu je rubrika Studentske vesti. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Jovana Arsić, a evo koje studentske aktuelnosti izdvajamo. Senat Univerziteta u Beogradu usvojio je predlog Matematičkog fakulteta o povećanju školarine za narednu akademsku godinu od 6.000 do 12.000 dinara u zavisnosti od studijskog programa. Do sada je školarina na tom fakultetu bila na osnovnim studijama 129.000 dinara, a od naredne godine biće od 135 do 141.000 dinara. Na ostalim fakultetima školarine će ostati iste. Kvote na osnovnim studijama za narednu akademsku godinu biće 14.986 mesta i to 9.506 budžetskih mesta. Nacionalni model studentske prakse, čiji je cilj da mladi steknu praktična znanja i iskustva i budu obučeni za tržište rada, predstavljen je na Pravnom fakultetu u Beogradu. Državni sekretar u Ministarstvu prosvete Vladimir Džamić rekao je da se resorno ministarstvo zalaže da praksa bude obavezna za sve studente u Srbiji. Kada smo razmišljali o tome kako je najbolje napraviti nacionalni model studentske prakse, uzor nam je bio primer saradnje lokalne samouprave i univerziteta u Srbiji. I zaista moram da kažem da je BG praksa najbolji model takve saradnje koja postoji u Srbiji, naveo je Džamić. Vlada Srbije će u narednih nekoliko meseci raditi na rešavanju neadekvatnog prostora u kojem rade profesori i studenti na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu, a do 2023. godine ovaj fakultet bi mogao da dobije novu zgradu i kampus, najavio je ministar zadužen za inovacije i tehnologije Nenad Popović, obilazići ETF. Razvojni centar kompanije Microsoft u Srbiji organizuje događaj Ženske priče o IT-u sa ciljem da podstakne devojke i mlade žene da razvijaju karijeru u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija. Događaj će se održati u petak 9. marta od 10 do 18 časova u prostorijama razvojnog centra, a studentkinje će imati priliku da razgovaraju sa zaposlenima kao i da testiraju neka od rešenja na kojima se u centru radi. Studentkinje tehničkih, računarskih i matematičkih fakulteta u Srbiji mogu da se prijave na ćaskanje.mdcs.rs do 25. februara. Broj mesta je ograničen. 15. februara na Sretenje u Palati Srbija dodeljeni su ugovori o stipendijama za izuzetno nadarene učenike i studente. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svečanosti je rekao da je dogovoreno da stipendije budu duplirane. U petak, 23. februara, počinje isplata prve, druge i treće mesečne rate stipendija izuzetno nadarenim studentima za ovu akademsku godinu. Podsjećamo da su u toku zakonske procedure koje će omogućiti uvećanje iznosa stipendija. Toliko u ovom pregledu vesti. Vidimo se malo kasnije ponovo. Ostanite uz program Radio televizije Studentski grad i emisiju Aktuelno. Studentska organizacija STN 12. put za redom organizuje projekat Case Study Show koji će se održati od 3. do 10. marta na Fakultetu organizacionih nauka. Da pogledamo promo video ove manifestacije, nakon toga se vraćamo u studiju. Kakav život si oduvek sanjao? Svako od nas ima svoju priču. Samo od tebe zavisi kako će ta priča izgledati. Najlepše stvari u životu se nalaze izvan granica snova i straha.
Da li i ti čekaš priliku koja tamo vodi? Sve je u pronalaženju nečeg izvanrednog u sebi. Suoči se sa izazovom i otkri šta sve možeš. U tebi je potencijal. Zašto ga ne iskoristiš? Strah je prirodan. Postoji da bi se prevazišao. Vreme je da se pokreneš. Da nadmašiš sebe. Ali nisi sam. Za uspeh nije zaslužna jedna osoba, već tim koji funkcioniše kao jedan. Naš tim ti tvrdi da je osjećaj neverovatan. A tebe, tvoj tim čeka. Dođi i pobedi u praksi. I u nastavku emisije govorimo o ovoj manifestaciji. Gosti emisije Aktuelno su Anja Vejinović i Aleksandar Veljović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Projekat Case Study Show nastao još davne 2006. godine i evo već ima dugu tradiciju svog održavanja. Koji je neki recept? Pa ono što održava projekat ovako dugi niz godina jeste sam koncept projekta. Dakle, prilika studentima da se pokažu ispred kompanija, da dobiju praksu ili neku posetu kompaniji, jeste to što godinama privlači sve veći broj studenata, a dobar tim je ono što je suština našeg projekta. Dakle, dobar tim koji organizuje, ali i dobar tim koji učestvuje i to je ono što privlači kompanije da se ponovo vraćaju i ponovo budu učesnici u našem projektu. Studentska organizacija STM, naravno. Da, STM, lokalna grupa Beograd. Da, a koji je neki cilj? Šta želite zapravo da postignete i šta sve ovaj projekat omogućava studentima? Pa cilj samog projekta jeste povezivanje studenata i kompanija. Dakle, želimo da omogućimo studentima da shvate da je poslovati u Srbiji, u Beogradu moguće, da mogu da dobiju posao u Srbiji i takođe kompanije njima žele da pokažu da su raspoložene, da ih zaposle i da ih upute u samo poslovanje. Projekat se uskoro održava, ali pre nego što krenemo da pričamo o samom projektu i dešavanjima, kome je zapravo namenjen? Ovaj projekat je namenjen studentima sa Beogradskog univerziteta. Godine nisu bitne, znači od prve godine sve do master studija mogu da se prijave svi. Bitno je samo da su na Beogradskom univerzitetu. Dakle, svi su dobrodošli. Jeste. Projekat traje nekoliko dana, sastoji se iz nekoliko delova, pa izvoli, predstavi nam ovogodišnji program. Upravo tako. Projekat se ove godine održava od 3. do 10. marta. Sastoji se od 5 delova. Prvi deo jeste Case Akademija, koja se održava 3. i 4. marta na našem fakultetu, na Fakultetu organizacionih nauka. Nakon toga, 6. marta, sledi svečano otvaranje koje će biti u Starom gradu, nakon čega će se održati tribina Show Me Business, na kojoj će predstavnici kompanija predstaviti svoje poslovanje studentima, nakon čega će održati deo projekta koji se naziva Meetup, gde će studenti u vidu koktela moći da priđu predstavnicima kompanija i informisati se o njihovom poslovanju iz prve ruke, mogu pitati bukvalno šta oni žele. Nakon toga, 8. i 9. marta, održat će se Case Room i Business Case, odnosno delovi gde će studenti prezentovati svoje rešenja predstavnicima kompanija. 8. marta prezentovat će rešenja kompanije Delezi, a dok 9. marta prezentovat će rešenja kompanija Bosch, Henkel, VIP, Mozart i United Cloud, dok će 10. marta, dok će se održati Speed Dating, odnosno deo projekta koji predstavlja simulaciju intervjua klasično, gde će studenti imati samo par minuta toku kojih će moći da se predstave predstavnicima kompanije, nakon čega sledi svečano zatvaranje koje će biti održano u hotelu Metropol Palace. Dakle, dosta aktivnosti od 3. do 10. marta, prosto svakog dana se nešto dešava i druga lokacija, ukoliko sam razumeo. Upravo tako, na 3 lokacije, na Fakultetu organizacionih nauka, opština Stari grad i hotel Metropol Palace. Rekao si da se 6. marta održava jedna tribina. Koje su učesnici, koje kompanije? Upravo tako. 6. marta održava se tribina Show Me Business, gde kompanije koje su naši zlatni partneri, odnosno Mozart, Henkel, VIP, Bosch, United Cloud i Delezi, da, predstavnici ovih kompanija će imati 15 minuta, u toku kojih će prezentovati način njihovog poslovanja i uopšte šta oni očekuju od svojih budućih zaposlenih i od trenutnih zaposlenih, nakon čega će se održati i drugi deo projekta Speed Dating,
kada će studenti moći da ih pitaju bukvalno šta oni žele. Dakle, za svakoga po nešto, samo je bitno da se studenti na vreme prijave. Nažalost, prijave su zatvorene 15. ali pretpostavljam da postoje neka dešavanja koje su otvorenog tipa za sve. Tako je. Prijave su bile do 15. februara i moram da nas pohvalim da smo ove godine jako veliki broj prijava imali, dakle 441 prijava. Za delove projekta koji su otvoreni za sve vodi se ta baš tribina o kojoj on govori, odnosno Show Me Business, koja je jako korisna za studente nevezano sa kog fakulteta, zato što je bitno da znaju šta se to od njih očekuje sutradan kada se zaposle i kako te kompanije posluju, kako bi mogli da odluči sami da li se tu pronalazi ili ne. Nakon toga Meetup, gde će vrlo rado svi predstavnici kompanije odgovoriti na sva pitanja bilo kog tipa i koja je jako dobra zato što je neformalna atmosfera u pitanju. 441 je veliki broj. Da li će svi moći da učestvuju ili ćete vršiti neku selekciju? Postoji selekcija, naravno. Sad, u zavisnosti od delova projekta, moram da napomenem, pošto je business case namenjen za studente koji imaju nekog iskustva u tih rešavanju problema poslovnih, odnosno studije slučaja, selekciju će vršiti predstavnici kompanije. Dakle, oni šalju na prijavi CV i onda kompanije po svojim kriterijumima određuju, dok za Case Akademiju i delove koje je namenjen za one koji imaju manje iskustva vrši naš HR tim selekciju. Učešće je bilo besplatno, ali tako? Da. Da. I evo, pred sam kraj privodimo razgovor zapravo kraju. Kako detaljnije o samom projektu studenti i naši gledalci mogu da se informišu? Pre svega, aktivni smo na društvenim mrežama, imamo stranice na Facebooku, na Instagramu i na LinkedInu, stranice Case Study Show, takođe i na sajtu www.stm.org. Studenti se mogu detaljnije informisati o samom projektu i o drugim projektima naše organizacije. Dakle, još jednom da pomenemo kada i gde se održava i kada svi mogu da dođu i oni koji se nisu prijavili. Dakle, projekat je od 3. do 10. marta, Fakultet organizacijonih nauka, opština Stari grad i hotel Metropol. Otvoreno za sve jeste 6. marta otvaranje i tribina Show Me Business koja se održava u opštini Stari grad i naravno pozivamo sve da dođu na zatvaranje 10. marta u hotelu Metropol. Da li smo sve rekli? Nadam se. Najlepše vam hvala na ovom gostovanju. Hvala vama. Gledate emisiju Aktuelno, ostanite i dalje uz nas. Studentski tim iz Srbije, koji čine 3 studenta Ekonomskog fakulteta u Beogradu, Nevena Aleksić, Aleksandar Veselinović i Nikola Vujić, i student FON-a Đorđe Marjanović, osvojio je prvo mesto na prestižnom regionalnom takmičenju iz oblasti investicione analize, koje svake godine organizuje CFA institut, Međunarodno udruženje sektora finansija i investicija. Ovaj uspeh je bio povod da se sretnemo sa uspešnim studentima i porazgovaramo o njihovom plasmanu, ali i o nastavku takmičenja. Nevena, Aleksandre, Nikola, hvala vam što govorite za emisiju Aktualno. Na početku želim da vam čestitam ovaj uspeh i pozdravimo Đorđa koji je večeras sprečen da bude ovde sa nama. Nevena, kakvi su utisci? Jesi li uzbuđena zbog nastavka takmičenja? Pa, utisci su naravno neverovatni. Nikada nisam učestvovala na ovakvom vidu takmičenja, tako da je ovo za mene jedno izvanredno iskustvo. Naravno, uzbuđeni smo zbog nastavka takmičenja, ali smo svesni jake konkurencije, tako da daćemo sve od sebe. Aleksandre? Pa manje više što je ona rekla, nisu još utisci slegli, ali mislim da će pravi utisak steći tek kad krenemo da se spremamo za finale. Nikola? Pa šta da kažem, osjećaj je fenomenalan, prosto mi nismo bili svesni koliko smo zapravo pozitivnu stvar napravili i nadam se da ćemo u ovom smeru da nastavimo i dalje. Da krenemo da pričamo o takmičenju, evo, ko želi može da nam kaže kada i gde je održano i o kakvom takmičenju je zapravo reč. Pa, radilo se o takmičenju iz oblasti investicione analize. Bilo je potrebno pripremiti jedan temeljan izveštaj o proceni vrednosti jednog mađarskog multinacionalnog logističkog preduzeća. I takmičenje se održalo u Budimpešti. Od 9 timova koliko je učestvovalo na takmičenju, 4 tima je dobilo šansu da svoje rešenje prezentuje pred stručnim žirijem
u Budimpešti. I jedan od ta 4 tima smo bili i mi. U tom finalu smo pobedili tim sa Zagrebačkog univerziteta i 2 tima sa 2 mađarska univerziteta iz Budimpešte, koji su takođe imali sjajna rešenja i koji su, dosta nekih stvari nam se poklopilo zapravo u rešenjima, ali smo mi da neke sitne detalje koje smo primetili i koje smo dodali, ipak odneli pobedu na kraju. Aleksandre, koliko je to učesnika bilo? Pa, inicijalno je bilo 10 učesnika, sa 10, to jest nisu različiti fakulteti, univerziteti, bilo je recimo 2 sa našeg univerziteta i na kraju je, mislim, rešenje predalo 9 njih i kao što je Nikola rekao, 4 najbolje su izabrana. A Nikola je rekao koji je bio vaš zadatak, koliko je bio težak? Pa, prilično težak i prilično je dosta vremena zahtevalo to. Mi smo to radili 3 meseca, gotovo svakodnevno smo se bavili time pomalo ili više, tako da je, da, prilično je dosta vremena oduzelo. Nevena, kako su izgledale same pripreme? Pa, kao što su moje kolege rekle, pripreme su zahtevale, znači, 3 meseca. Mi smo se nalazili na nedeljnom nivou otprilike, svako je pripremao svoj deo i na kraju smo sklapali to zajedno zato što deo svakog od nas je uticao na finalnu projekciju, to jest finalnu preporuku, što je u stvari i opšti zaključak i cilj ove analize. Koliko vam ovo sve sad zahtevno zbog ispitnog roka, ipak se dešava kada je ispitni rok? Pa jeste, s obzirom na to da je takmičenje održano 19. januara, što je bukvalno vrhunac ispitnog roka, bilo je nezgodno, ali ništa ne bih menjala, uspevamo, hvala Bogu, da rešimo sve ispite i sa time, tako da mislim da je ovo izvanredan uspeh. A imali ste pomoć mentora, tako? Jeste, imali smo jednog akademskog mentora, to je profesor Dragan Lončar sa našeg fakulteta i industrijskog mentora Nikolu Markovića iz Ernst Younga. Velika pomoć od njih je vama pružena? Pa, ajde da kažemo u granicama dozvoljenog. Postoji tu neki uslov, je li tako? Jeste. Postoje neki određen broj, da kažem, sati koji su predviđeni da oni provedu sa nama, tako da su oni u tom smislu nas više usmeravali ka nekim rešenjima. Nikola, konkurenciju kako ocenjuješ? Moram da kažem, stvarno jako dobra konkurencija je bila. Imali smo, znači, ti momci, pogotovo sa Zagrebačkog fakulteta, su bili tehnički jako dobro potkovani. Imali su i jednog momka koji je fizičara, koji se bavio tim finansijama, znači kvantitativno dosta jaka ekipa. I ova ekipa sa Corvinus univerziteta iz Mađarske je isto bila dosta jaka. Oni su poznati kao fakultet koji daje dosta kvalitetne takmičare u svim poljima, ne samo iz finansija, tako da je bilo intenzivno. Aleksandre, kako ste došli na ideju uopšte da učestvujete? Pa to je zanimljivo, vrlo. Dragan Lončar, profesor, je kontaktirao Nikolu, poučen nekim iskustvima od prethodne godine, pošto je Nikola to vreme vodio naš case study klub, tim. On je kontaktirao nas dvoje, jer bili smo u kontaktu, znao je otprilike da svako od nas može da doprinese na neki način tome. I u dogovoru sa mentorom Nikolom Markovićem spojili smo se sa Đorđem iz Safona, tako da je na taj način nastao tim. Nevena, da li postoje neki uslovi za ovo takmičenje, u smislu ko može da se prijavi i da učestvuje? Pa u suštini ne postoje neki eksplicitni uslovi, ali razlog zašto smo se mi prijavili na 4. godini jeste zato što iziskuje dosta prethodnog znanja. Jednostavno ne možemo se baviti finansijskom analizom na nižim godinama studija, tako da kažemo da je neko prethodno znanje ipak dosta jak uslov. I naravno, ukoliko se jedne godine tim takmiči, sledeće godine ne može ponovo, to su pravila takmičenja. I sada kada rezimirate ovo regionalno takmičenje koje je završeno, šta vam je onako bilo najteže? Šta nam je bilo najteže? Tokom priprema, možda tokom takmičenja nešto da izdvojite? Boga mi, samo prezentovanje, sama priprema za prezentovanje,
Imali smo ogromnu tremu, pre svega priča se na stranom jeziku. Nakon toga nas ispituje stručni žiri takođe na stranom jeziku, tako da sa te strane, s obzirom na to da sam ja otvarala prezentaciju, moja prva rečenica je bila Good afternoon, ladies and gentlemen. Ja sam tu rečenicu toliko puta ponovila da sam je sanjala narednih mesec dana. Tako da, recimo, sama prezentacija je bila najteža. Da čemo tebe? Pa da, ja bih se složio, jer sam taj izveštaj nije, mi nismo nailazili na toliko neke velike prepreke, jer je to više bio jedan proces koji je bio dugotrajan, tako da u tom smislu nismo imali nekih većih, da kažem, poteškoća, ali ta sama prezentacija je bila zahtevna jer je trebalo sve da prođe bez nekih najmanjih problema, tako da smo se u tom smislu, malo smo se pribojavali. Ja bih se složio, pogotovo u vezi sa delom gde su pitanja i odgovori koji je po meni vrlo važan i koji je doneo dosta, koji je nama doneo dosta poena i na kom smo se mi dobro pokazali. Tako da mislim da će to biti neki deo na kojem ćemo morati da radimo najviše u sledećem periodu kako bismo pokušali da ostvarimo neki, ajde da kažemo, uspeh na sledećem nivou takmičenja. Ovo je drugi Nikola uzastopni uspeh da studenti Ekonomskog fakulteta učestvuju u evropskom finalu. Da li se možda u kontaktu sa prošlogodišnjim pobednicima ovog regionalnog, da vam oni daju neki savet? Bili smo sa njima u kontaktu na početku i tokom izrade ove studije u smislu da smo ih prosto pitali za njihovo prethodno iskustvo, ali oni nisu mogli nikako da nam pomognu u izradi samog izveštaja jer nisu stručni za tu oblast iz koje je dolazilo preduzeće. Pa smo od njih više pokupili neke savete kako se pripremiti za prezentaciju ili kako se obući i tako dalje. Dobro, i ti saveti su bitni. Tako je. Dosta možda i to utiče. Aleksandre, kada vas očekuje finale? Pa finale je 4. i 5. aprila u Dublinu, tako da mislim da će biti dovoljno vremena da se spremimo. Da li su već počele pripreme? Pretpostavljam da će to biti nešto zahtevnije pripreme u odnosu na ovo za regionalno. Jeste, pa još uvijek traje ispitni rok, tako da planiramo negde posle, recimo, polovine februara da krenemo. Šta se očekuje od finala? Pa, ne mogu kažem da ništa ne očekujemo, a sad ne mogu kažem da očekujemo pobedu, jer bi to malo bilo previše ambiciozno, ali recimo da ćemo dati sve od sebe. Nevena? Pa, kao što je Aleksandar rekao, daćemo sve od sebe, uložit ćemo dosta truda u pripremu same prezentacije, s obzirom na to da preduzeće ostaje isto, izveštaj se ne menja. Znači, na nama je samo da uvežbamo što bolje ovu prezentaciju i da damo sve od sebe. A šta očekujemo? Očekujemo fair igru i očekujemo jaku konkurenciju. I da čujemo za sam kraj Nikolu. Ponovio bih ono što su moje kolege rekli i samo bih rekao da smo mi prezadovoljni ovim što smo do sada uradili i ovo je za nas izuzetan uspeh, a sve što tamo napravimo nam je samo veliki plus. Vi ćete u Dublinu imati prilike da odmerite snage sa najpoznatijim evropskim školama u domenu biznisa i poslovnog upravljanja, je li tako? Tako je, da. Biće tu, siguran sam, i HEK iz Pariza. Očekujemo da vidimo i BI iz Norveške koji je odneo pobedu, čini mi se, prethodne godine u Evropi. Biće jako interesantno i siguran sam da će konkurencija biti na zavidnom nivou. Sada već znate ko učestvuje, tako, u Dublinu? Pa još nismo, da, još nije izašao spisak, ali znamo otprilike. Kada izađe, pretpostavljam da može i tada već da se vidi ko može da vam predstavlja konkurenciju, a ko ne. Otprilike je stvar u tome da nas oni dele u dve grupe nasumično i iz te dve grupe onda se posle nastavlja takmičenje i sad zbog toga mi ne možemo unapred da odredimo strategiju niti da znamo ko će nam doći za sada. Znači sreća isto može da utiče. Da, definitivno. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru i želim vam mnogo sreće i nadam se da se vidimo ponovo kada se vratite iz Dublina da pričamo o novom uspehu. Hvala puno.
12. Međunarodna studentska nedelja u Beogradu biće održana od 15. do 23. jula pod sloganom Preuzmi inicijativu. Tim povodom organizacija Svetski omladinski talas otvorila je prijave za učešće. Ko se može da se prijavi, kako i do kada, saznaćemo od Nataše Samac i Nine Atanasijević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Studentska nedelja se održava tek u julu, ali hajde za početak da nam, Nataša, kažeš nešto o samoj manifestaciji. Studenjak je pun novih brucoša, studenta, pa evo, ovo je sjajna prilika da i njih informišemo. Tako je. ISFIBIL, Međunarodna studentska nedelja u Beogradu, je glavni projekat organizacije Svetski omladinski talas, koja je osnovana 2005. godine sa ciljem razvoja interkulturalnog dijaloga, umrežavanja mladih, kako na nivou naše države, tako na nivou čitavog regiona, pa i na nivou čitavog svijeta. I to su neke vrijednosti i istovremeno i ciljevi koje njegujemo i u ISFIB-u. ISFIBIL, Međunarodna studentska nedelja, je u stvari festival koji se održava svake godine sredinom jula i koji okuplja oko 150 učesnika. Međutim, svake godine zapravo na samom festivalu učestvuje preko 200 učesnika ako računamo i volontere i čitav organizacioni tim. Dakle, ISFIB svake godine okupi veliki broj ljudi, mladih. Odakle sve ti mladi dolaze? Pa imamo prijave za učešće iz čitavog svijeta i teško je izdvojiti jednu grupu država koja je dominantna. Obično je to recimo Sjever Afrike, Azija, dosta je Evropljana takođe, ali ono što je novo ove godine u odnosu na prethodne, jer su prijave koje dolaze iz Južne Amerike, na primer. Imamo prijave iz Australije, iz Kine. Mislim da ćemo ove godine imati prvi put učesnika iz Kolumbije i iz Paragvaja takođe, tako da mislim da pokrivamo čitav svijet. Zaista sjajno i nekako festival iz godine u godinu raste. Raste festival, raste interesovanje i jednostavno te vrijednosti koje promovišemo svake godine sve više dolaze do izražaja. Mi ćemo svakako o samom programu govoriti kada se približi sama studentska nedelja, održava se tek u julu, ali sada možda malo nešto da otkrijemo, da zainteresujemo naše gledalce televizije Studentski grad, zašto da se prijave. Ko želi? Evo ja ću. Pa pre svega treba se prijaviti zato što se na samom festivalu upozna toliki broj pozitivnih ljudi. Energija na tom festivalu, ljudi koji dolaze, vlada apsolutno onako neki pozitivni duh. Svi delimo iste stavove, iste vrednosti i svi smo tu zbog jednog cilja, da unapredimo sebe i da se dobro zabavimo. I samim tim svi volonteri, mi toliko toga naučimo, toliko ljudi se upozna, steknu se doživotni prijatelji, kontakti po celom svetu. Između nas, kao volontera i članova organizacionog tima, se stvori tako dobra atmosfera. Prosto sve samo to što nosi je baš... A prošle godine si rodila prva ISFIB beba. Tako je. Tako da može neko da upozna i svog saputnika životnog. Svašta se dešava. Mi volimo da kažemo da ISFIB samo formalno traje 7 ili 8 dana, ali kad jednom postanete dio te priče, ona traje jer se formiraju veze među ljudima, upoznate najrazličitije ljudi iz čitavog svijeta i prosto rađaju se prijateljstva koja traju i kasnije. Mi smo u kontaktu sa mnogim našim učesnicima i vidimo da se oni druže i nevezano za ISFIB ili neke slične projekte, tako da je to jedna stvarno fenomenalna stvar. Dođete u Beograd ili neki drugi dan, učestvujete na nekom festivalu i upoznate prijatelje koje imate za čitav život. Da, sada da krenemo malo da pričamo i o prijavama. Nina, ko može da se prijavi? Mi prihvatamo sve. Znači, mogu da se prijave svi ljudi koji su tačnije studenti od 18 do 30 godina, absolventi ili ljudi koji završavaju fakultet upisuju. Znači, ovo je divna prilika za sve da steknu nezaboravno iskustvo svog života, tako da svi ljudi koji su između 18 i 30 godina su pozvani da se prijave i da učestvuju u ovom nezaboravnom iskustvu. Mi smo također 2017. festival inkluzivnog karaktera, tako da mi prihvatamo sve grupe koji su, to je tačnije sve ljude, prihvatamo sve ljude sa poteškoćama u razvoju ili bilo čemu drugom, da nam se pridruže i da se nama naprede ovaj festival svojim idejama, svojim mogućnostima. Mi smo stvarno radi da prihvatimo sve.
Prijave su otvorene do 28. februara. Tako je, prijave su počele 1. februara, traju ceo februar i 28. februara u 23:59 se prijave zatvaraju po centralnom evropskom vremenu. Već više od 20 dana svi studenti i svi mladi zapravo mogu da se prijave, pa kako je već interesovanje, da li na vreme se šalju prijave ili se čeka posljednji dan? Pa veliko je interesovanje, ali nekako tradicionalno tih posljednjih dana stigne najveći broj prijava, tako da tek očekujemo da ih bude još više. Nije u suštini sam proces prijavljivanja je prilično jednostavan. Kako to izgleda? Ima 2 koraka. Prvi korak je da posjetite naš sajt i da popunite aplikacioni formular. Formular je prilično jednostavan, potrebno je unijeti neke osnovne podatke o sebi i sadrži određena pitanja na osnovu kojih mi imamo mogućnost prosto da procijenimo kako ti ljudi razmišljaju. I onda nakon, dakle, formular je prvi korak. Drugi korak jeste kratak Skype intervju gdje članovi našeg organizacionog tima razgovaraju sa potencijalnim učesnicima i bitno nam je da vidimo koliko su tolerantni, kako bi se uklopili u čitavu tu priču, jer jako nam je bitno da imamo ljude za koje znamo da će poštovati različitost i koji će moći da se druže 8 dana sa ljudima koji dolaze sa drugog kraja svijeta, koji imaju drugu religiju, druga opredeljenja, tako da taj Skype intervju recimo da je malo teži korak u odnosu na onaj prvi, ali jako je bitan i mi se trudimo, apsolutno mi se trudimo da to bude jedan opušten razgovor, prosto da se malo bolje upoznamo. Da pomenemo, Nina, i troškove učešća. Da, troškovi učešća su različiti za strane i naše participante. Strani participanti plaćaju 150 evra. U to je obuhvaćena hrana, smeštaj, radionice i sve ostalo. Na festivalu mi ne snosimo troškove puta i ostalo, to je njihovo, a naši državljani plaćaju 20 evra, sa tim što u to ne ulazi trošak hrane i smeštaja. Ako žele da učestvuju jednako, tačnije da imaju i smeštaj i hranu kao i strani participanti, cena se ne menja, ostaje 150 evra za sve, i za njih i za strance. Dobro, i to je bitna informacija da podelimo sa našim gledalcima. Nataša, samo još malo na program, ako možemo da se vratimo, da pomenemo prosto nešto šta će se dešavati u okviru ove Međunarodne studentske nedelje za 2018. Festival je zabavno-edukativnog karaktera, tako da će biti od svega pomalo. U planu je da se održi 10 radionica, od kojih će 5 biti posvećeno prvenstveno socijalnom preduzetništvu. Tema ovogodišnjeg festivala je Take the Lead ili Preuzmi inicijativu, tako da ćemo se u skladu sa tim bazirati na pisanje projekata, na javne nastupe, na kreiranje biznis plana. A pored toga imamo radionice koje imaju tako malo izraženiju tu umjetničku dimenziju, tako da održat će se radionice koje su posvećene plesu, fotografiji, mjuziklima, takođe radionica za koju je interesovanje tradicionalno gotovo najveće joga, tako da neke o drevnim tehnikama joge ćemo govoriti i to je dosta interesantna stvar. Da, zaista dosta toga će moći da se čuje, vidi, upoznaju nove ljude i sve. Nina, ostalo nam je još toliko vremena da nam kažeš kako detaljnije možemo da se informišemo o samoj manifestaciji. O samoj manifestaciji možete se informisati preko naših društvenih mreža. Mi smo aktivni vrlo na svakoj našoj društvenoj mreži. Imamo Instagram, Face, Twitter i naša nova je ruska mreža VKontakt, gde promovišemo i Rusima naš sadržaj, tako da gde god posjetite i naš sajt, naravno, upoznaćete se sa svim informacijama koje ISVIB donosi. I za sam kraj, definitivno je sada kraj. Vrlo kratko, neka vaša poruka zašto da se prijave, šta će im to omogućiti ISVIB? Mi pozivamo sve zainteresovane da se prijave, da postanu dio najvećeg međunarodnog studentskog festivala u jugoistočnoj Evropi, da čuju nešto novo, nauče nešto novo, da upoznaju nove ljude, jer sve to zajedno može biti vrlo značajno iskustvo za njih i za sve nas. Nina? Pa, slično kao Nataša. Znači, samo dođite da vidite, da osjetite tu energiju, da upoznate te ljude. Tih 7 dana neprospevanih, 8 od prošle godine, to su neprospevani dani koji vam ostaju zauvek u sećanju. To je nešto najlepše u životu što ćete zauvek pamtiti. Ljude koje ćete steći, znanje koje ćete steći i sve ostalo, to vam ostaje zauvek. I prijave su do 28. Tako je. Najlepše vam hvala što ste bila gošća emisije Aktualno. Hvala tebi.
Više od 1200 izlagača iz 55 zemalja predstavit će se na jubilarnom 40. Međunarodnom sajmu turizma pod sloganom Odmor te čeka, koji je počeo na Beogradskom sajmu. Prvi put će se predstaviti Maroko i Južnoafrička republika. Agencije najavljuju da će do 25. februara, do kada traje sajam, za uplaćene aranžmane odobravati i do 50% popusta. Sutra počinje i fest, ali o kulturnim dešavanjima u nastavku emisije. Poštovani gledalci, dobroveče još jednom. Mnogo je manifestacija koje će zagrejati hladne februarske dane u narednom periodu, a najzanimljivije ćete videti u ovoj rubrici. Čuveni fest, Beogradski međunarodni filmski festival, 46. po redu, počinje sutra u dvoranama širom Beograda pod sloganom Priđi bliže. Filmska ostvarenja iz celog sveta biće premijerno prikazana tokom 10 festivalskih dana. Beogradska publika videće filmove kao što su 3 bilborda ispred Ebbinga u Mizuriju, Oblik vode, Uvreda i mnoge druge. Kompletan program pogledajte na sajtu Festa. I ove godine filmovi sa Festa prikazivaće se u Domu kulture Studentski grad od 25. februara do 4. marta u 2 termina, od 18 i 20 časova. Prodaja ulaznica je u toku, dok cena ulaznice iznosi 200 dinara. Kantautor, pesnik i nekadašnji vođa benda Blockout Nikola Vranjković nastupa sutra 23. februara u klubu Fest u Zemunu. Nedavno je izdao i dugo očekivani album Veronautika, na kome su se našle numere poput Fotelja, 2 reči i Zadrži svoj dah. Cena ulaznice je 1000 dinara. Pogrešan broj, predstava u režiji Miloša Đorđevića, biće izvedena na velikoj sceni Doma kulture Studentski grad u petak 23. februara u 20 časova. Ako ste se pitali kako to izgleda zaljubiti se, osjećati leptiriće u stomaku i ljubav koja ne poznaje mesto ani godine, odgovore ćete dobiti od ovog dramskog ostvarenja. Igraju Branka Pujić, Sonja Knježević, Nenad Ćirić, Miloš Đorđević. Cena ulaznice je 200 dinara. U Akademiji 28 proslavlja se 101. rođendan džeza na dan kada je izdata prva ploča sa zvukom džeza 26. februara. Prve večeri će se odigrati promocija debitanskog albuma On the Bob Street, trija Dragana Milovanovića, a posle toga će nastupiti Jovan Maljoković i Balkan Salsa Band. Druge večeri nastupaju zanimljivi sastavi Taiva i Fish in Oil. Ulaz je besplatan. Svetski poznata pop i džez pevačica iz Holandije Caro Emerald po prvi put nastupa u Beogradu u utorak 27. februara u 20 časova u hali sportova Ranko Žeravica. Ova dama u okviru svoje aktuelne turneje pod nazivom Emerald Island obojiće februar letom, pesmom i bajkama iz najlepših perioda Hollywooda. Karte su u prodaji putem Eventim i DD Tickets mreže. Nadamo se da ste pronašli nešto primamljivo među ovim događajima. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno veče! Sanja Ilić i Balkanika pobednici su Beovizije 2018. godine i predstavljaće Srbiju u maju u Lisabonu na najvećem evropskom muzičkom takmičenju. Eurovizija se održava od 8. do 12. maja, a predstavnik Srbije nastupit će u prvom delu drugog polufinalnog takmičenja za pesme Eurovizije 10. maja. Da poslušamo pesmu Nova deca. Naši vreme prestaje da žuri kad si sa mnom ti. Svet je naši, osmehom se budim zato što postojiš ti. Sve je jasnije, sunce sija drugačije. Svet je naši, nova deca s nama stvaraju
žuri kad si sa mnom ti. Svet je naš i osmehom se budim zato što postojiš ti. Sve je jasnije, sunce sija drugačije. Svet je naš i nova deca s nama stvaraju bolji svet. Ovo bi bilo sve što smo vam pripremili za večeras. Pratite nas i na društvenim mrežama, a možete nam pisati na aktualno@rtvsg.rs. Meteorolozi su za naredni period najavili ledene dane kada se temperatura neće dizati iznad nule. Zato ostanite dalje uz program Radio televizije Studentski grad. Prijatno!